Jedna nesvakidašnja priča stiže iz našeg grada. U Pančevu, u naselju Tesla, 3. oktobra nestala je mačka po imenu Maza. Njena vlasnica Jelena Ratković, koja je izuzetno vezana za nju, sa željom da vrati Mazu kući gde joj je i mesto, nudi nagradu od čak 1000 evra onome koji pomogne i vrati njenu mezimicu. I od 2019. ona je stalno živela kod mene u stanu. Do pre neki dan nikada nije pokušavala da pobegne, nikada nije izlazila posle toga na ulicu. Nije išla čak ni kod veterinara osim zbog sterilizacije. Kada sam je našla, Maza je bila mnogo uplašena, mnogo je bila istraumirana, nju je neko zlostavljao. I meni je trebalo mnogo vremena sa njom da radim da bi se ona socijalizovala. Ali inače, tako da kažem sad, životinje nisu baš klasifikovane kao osobe, ali ako bismo upotrebili taj termin, kao su jako dobra, dobrica jedna. Nikada ne bi povredila drugu životinju. Ja imam i ptice, imam i druge mace, znači sve životinje kad jedu, ona jede poslednja. Jelena ističe da Maza na njušci i na bradi ima jednu crnu tačku, kao i na stomaku jedan krug, dok je od gore većinom crna. Samo mi je bitno da obrate pažnju na sliku i da fotografišu potencijalnu mačku. Ja sam spremna da platim 1000 eura i pronalazač, onaj ko mi, znači moju mačku vrati, ko me odvede do nje, će garantovano taj novac dobiti. Maza meni neverovatno znači i za sve ove godine provedene sa njom, ja sam je zavolela, a verujem da i ona mene. Jelena moli sve ljude dobre volje ako su primetili bilo kakve tragove ili informacije koje mogu pomoći u pronalaženju Maze da joj se jave na broj telefona 061-208-6868, a mi se nadamo da će naša sugrađanka uz pomoć dobrih ljudi doći do svoje mezimice.